Pružanje pomoći našem sugrađaninu Ognjenu Stojanoviću. Ognjen boluje od spinalne mišićne atrofije, te ovim putem apelujemo na sve ljude dobre volje da se odazovu u akciji. Ovde preko puta pozornice nalazi se jednjikov pult. Vaše malo bi moglo da ulepša detinjstvo našem Ognjenu. Podarimo mu osmeh i načinimo njegovo detinjstvo sretnim. Srdačno u ime tima udruženje Dar na osmeh. Budimo humani, oni su i danas i sutra ovde. A počelo je ono što je majstorija, majstori mese, 66 kg i 100 g roštilj mese. Vraćamo to sad novo.
počelo da cvrči, sad ćemo dobiti dimenzije ovako nazvučene na ovom. Ja mislim da ćemo iduće godine praviti ovaj novi tanjir, ali iduće godine nećemo menjati ovaj prestižni orkestar Elvisa Baramovića. Ajde dok se cvrči, da odavde pršti. Orkestar, gde si maestro? Elvis Baramović.
E sad možemo da kažemo ono što je zapravo kazaći žiri, mi ćemo samo preneti. Pljeskavica je okrenuta, malo smo zaustavili dah da to krene. Žiri će sve to oceniti, naravno to je još jednom treba da se ispeče. Ovaj aplauz potvrđuje da je ovaj pokušaj uspeo. 66 kg i 100 grama. Maestro nastavi, bravo majstori! Ovo je treći put, po redom treća godina, hvala Bogu, i ovog puta smo napravili ovog žina, evo sad smo stavili 66 kg i 100 grama. I uspjeli smo i ove godine da napravimo ovo što smo svi sami vidjeli. Kako su dimenzije Pljeskavice, šta kaže žiri? Pa žiri, evo, čekamo sad ocene, žiri je zadovoljan. Dimenzije kad smo napravili, kad smo stavili prečnik je 190 cm.
a sad ćemo da vidimo koliko se ona skupila, mislim da će ona izaći sad na 180 cm, ovakva kakva je pečena. Da li se u nečemu razlikuje ova priprema, ovako ogromne pljeskavice u pripremi, ne priprema, nego sama priprema mesa u tom smislu? Pa nema razlike, apsolutno, stari majstori Leskovačkog roštilja i ovog puta su napravili ovo meso, normalno ono trebalo odleži, trebalo je vremena, dva dana pred ovoga, sama priprema, da se dobro raskladi i evo napravili smo ovo. Koliko je članova bila u ekipi? Od članova, evo sad, kao što ste videli, tri člana, svake godine, znači ekipu ne menjamo. Da li ćete iduće godine isto? Pa ispred restorana Koliba hoćemo, apsolutno, još jedan pehar u nizu i to je za nas jedan veliki, veći uspeh. A koja količina mesta misle da je moguće uopšte da stane u ovu pljeskavicu i da to bude uspešan pokušaj? Pa vidjet ćemo sledeće godine, imat ćemo konkurenciju, pa ćemo da vidimo same konkurencije koliko će stavi, onda ćemo mi da vidimo koliko ćemo da povećamo. Jeste li si izvežbali dovoljno? Pa izgleda da jesmo, evo. Ide dobro. Ja moram da vam kažem da sam ja presrećan večeras ovo što se desilo. Prvo iz toga što ovi momci zaslužuju da ovo što su učinili im uspe. Iz razloga što ovo nije najveća bljeskavica u Leskovcu, ovo je najveća bljeskavica na svetu. Učiniti ovo što su oni večeras učinili, to je stvarno umeće, stručnost. A i normalno mora i dobar kvalitet mesa da bude da bi moglo ovo sve da se izvede. Vi ste videli, ja sam imao sreći, prošle godine sam bio član žirija, 65 kg je bilo, ove godine 66 i 100. Mi smo malo bili strožiji nego prošle godine, odbili smo im i one kese i ono pakovanje, pa smo nadoknadili svu tu količinu i ona je bila 66 i 100 i 190 cm u prečniku. Videli ste i sami da je teško bilo da se to uradi, da naročito da se ta velika masa okrene. Sve ostalo je tehnika, lako je ispeći, ali okrenuti tu količinu mesa, to je stvarno spretnost i umeće. I meni je izuzetno drago što eto, oni su ponovo u Leskovcu pokazali ovom velikom broju gostiju. Ja imam podatak da je preko 500.000 ovde već u Leskovcu svaki dan obilazi ovo što se ovde dešava i meni je drago što ovo je jedna od najvećih manifestacija, slobodno mogu reći ne samo u Srbiji nego i šire, pošto sam ja i svetski sudija i obilazim mnoge zemlje sveta i gledao sam šta ko radi, ovo je lepota i što više treba se dati na marketingu da što više privučemo i gostiju iz inostranstva i da eto, prodamo tu našu takozvanu nacionalnu kuhinju. Možete li doći sledeće godine? Pa ako me budu pozvali, meni će biti čast i zadovoljstvo. Hvala vam najlepše. Hvala i vam i ja bih eto iskoristio priliku ako vi dozvolite, pošto sam čuo da ste vi televiziji iz Medveđe, ili tako. Moji roditelji su iz tog kraja i meni je izuzetno drago i eto, pozdravio bih sve te sugrađane, kako se kaže, Jablanice, ili tako, odnosno Medveđe. Velika, rekordna, najveća na svetu,